Aj sad. I samo još do ćoška. Tu, samo, aj. Možeš i tu da ja čujem. To se ne čuje ništa, kur. Podigni to, bre, ne čuje ti se ništa. Sad to radiš, kurac, nabi u gaći, jebe. A? Da imaš, bre, bolji, bre. Ket. Ništa se to tvoje nije čuje. Ne znam.